Dečko, dobro jutro. Dobro jutro. Srećan rad. Hvala, takođe. Krenule, boga mi, baš ozbiljno. Pa, punom parom smo krenuli, vreme nas isto služi takođe. Lepo je vreme, sam po sebi projekat sastoji se iz dve faze. Prva faza je naš deo i sastoji se od 7800 kvadrata. Boga mi, i šta sad sve se radi? Imamo iskop, zamena posteljice, dolazimo na posteljicu, nasipamo u dva sloja i posle ide asfalt. Imamo tu i ibičnjaki, ima behaton, ima zelene površine. Pretpostavljam da će posle sve ona ostala infrastruktura se postavlja, svetla. Da, biće stubovi, biće bandere, biće osvetljenje, biće iscrtane sve linije što je potrebno za polaganje, za obuku vozača. Isto na dva mesta biće stavljene rampe, isto. Dva ulaza će biti predviđena, tu na početku i ovdje na kraju. A ovaj pristupni put, pretpostavljam da će to nešto se uraditi? To je drugi projekat, to će isto sigurno nekad da se radi, ali konkretno u nas deo nije. Koliko sam saznao, 53 miliona. Da. To je prva faza. To je prva. Koju vi završavate. Da. Vidim. U ovom delu isto bit će taj deo behaton gde će kao neko ostrvo i tu će biti kontejneri smešteni. Biće neke učionice predviđene. A, bravo. Dva toaleta. Pa vidim ja dosta se. A reci mi, vi ste baš poslali jaku ekip i mehanizaciju radnici. Koristimo najviše vremena. Gledamo što vi ste da se završi, da ima efekta. Da. Kad je vama rok? 180 dana. 180? Da, počeš i od prekriča. Pa dobro, ovo ima tu dosta posla, velika je površina. A tamo isto šta se radi? Isto, sve je to ta glavna saobraćajnica. A šta sam čuo, neka eksplozivna naprava pronađe? Ima tu baš gde je kolega policajac. Dobro. Našli smo prilikom iskopa. A kako izgleda, šta je? Kako izgleda, šta je? Pa kao ručna mala granatica. Zalutala se. Nisam toliko stručan u tome, ali u iskopu smo je našli. A kada ste je našli? Juče. A oni sad došli? I odmah su obavešteni. A oni su bili. I šta sad, dežuraju oko toga? Dežuraju, moraju dok se ne deaktivira to. Šta već se radi. I to stoji ukopano još? Stoji, nije ukopano. Malo je tu sa strane i obezbeđeno je. Da se ne prilazi. Dobro, kako veš ime i prezime? Jovan, Jovan Stanovo. Hvala lepo, srećan rad. Hvala.